pitanje odgovore, jep. Pitanje odgovore, da. Pitanje sam te čio kako da bežim, nikom mi nije dao pitanje, ali sam, kako da bavim. Na klipu, mislim ono gdje spip mojih top 5 YouTube na Balkanu sam stavio u deskripciju da mi pišete pitanja, neko piše komentare i pitajte dole u komentarima neke vikove, tako da sad znate i sad to su Q&A, tako da idemo da snimamo koji malo sad da čujete ono. To svetite. Naš kanal. Holy fuck, da sam ovo snimam. Uglavnom, da idemo sad na Q&A. Spijem se 10 pitanja, idemo tako na prvo pitanje. Prvo pitanje. Koji termin je futbaler? Ako se čita pitanje, čitam vama sa telefonom. Jep. Koji ti je omiljen futbaler? Moj omiljen futbaler je Antoine Griezmann, definitivno Antoine Griezmann, obožavam baš njega. Ako ne bi mogao njega, onda mi je, evo mi također, kako se zove, Dimitri Payet, njega baš volim. To je to. Idemo sad s pitanjem. Da li... what the fuck? What the fuck? Idemo sad s pitanjem. Koji ti je prosek? 4,71. Odlično. Jep. Vreme. Treće pitanje. Da li će... koja je potrebna najbolja igrica ove godine? Uncharted 4. Iako ima samo za PlayStation 4 ili ti... Ja bih da ima za PC, ali nema, to je jako fuck. I ne bi mogu da podržim. Mislim, moj komp ima... Nije loš, uspio da podrži GTA 4 i čak ne laguje toliko. Nekad malo padne pjesa, ali okej, ono nije peče što. Sad nade. Idemo dalje. Koje je ovo peto pitanje? Ja mislim da je peto, nisam siguran. Koji ti je omiljeni futbol? A ne, to je, ja čitam prvo. Koji fon imaš? Pa se nije više pošteno neki ZT, nije loš fončić, onako okej baš. Znate, kako, ovo nije zajednički kanal, ja pravi jeste, ali moji drugovi, pretežno nećete više snimaju, moj drug Nemanja koji je isto bio s nama, je napravio svoj kanal, mislim nije, ima ga još od pre, kanal mu se zove Sve o svemu, tako da idete, stvarno je dobar kanal, ima oko 40 nešto subscribe, tako da go se subscribe i eto, idemo na 7. pitanje. A to je posle više ne snima, idemo sad dalje. 7. pitanje. Zašto nisi imao? Ajde, odgovorit ću ti, ali već sam to rekao u ovom klipu što sam bacio sad 2. U kom sam rekao da... majko mila, da, zato što prosto nešto mi je bio komp, pokaj nisam imao posle volju da snimam, i on se počeo da snimam na tabletu, i je to okej, malo loše razgleda, zato da ne mogu da snimam u većem tom, kako zove, onom, piju, znači, skip uvek u 10.40p, tako da, fuck. Dalje, imamo na koje, da, 8. pitanje, koliko imaš godina i odakle? Ja sam iz Šapca, imam 20 godina. Znate, eto sad znate, ja pičem 9 pitanja, jep. Kada je to imena serija? Uspunje normalno, jep. Šajem se, Game of Thrones. I koju muziku slušaš? Slušam
top. Volim nekad i narodnjake, moram da kažem, tako da, eto, sad znate, to je od prvog Q&A. Tako da, hvala što ste pogledali video, ćao!